u narednom periodu povuče napred. Mislim da je u Užicu kudikamo lakše opredeliti se nego možda u nekim drugim krajevima, jer imali smo zaista, po mom mišljenju, izuzetno dinamičnu i dobru lokalnu samoupravu. Ja sam apsolutno uveren da u Užicu neće biti dileme oko toga ko će ovaj kraj, ko će ovaj grad voditi napred u naredne 4 godine, ali i kada je reč o celoj Srbiji. Ovde u Užicu se dosta radilo, nešto manje grešilo nego na nekim drugim mestima, moram da priznam. Doduše, ja sam subjektivan kada je reč o Užicu, ja zaista Užice doživljavam vrlo posebno. Projekti urađeni u prethodnom periodu u Užicu osnova su da koalicija okupljena oko Demokratske stranke veruje da su ljudi prepoznali odgovornost za obavljanje vlasti. Jovan Marković kaže da u narednom periodu očekuje podršku vlade Srbije za ostvarivanje glavnih ciljeva. Smatram da sve ono što smo uradili na realizaciji preko 30 i nešto projekata u gradu Užicu, i gasovod, i toplovod, i vrtići, i hala, i stadion, i bazene i tako dalje, jeste osnova da možemo da verujemo da ćemo zajedno uz podršku Vlade Republike Srbije, uz podršku naših prijatelja, ostvariti te osnovne i ključne ciljeve koji su vezani za zapošljavanje ljudi, za izgradnju autoputa od Beograda prema zapadnoj Srbiji, za nova radna mesta, za podizanje svih potencijala i realizaciju svih kapaciteta koji su vezani za poljoprivredu, za turizam, za privredu, za obrazovanje ljudi na ovom području. Iako nije bio upoznat sa projektom integrisanog univerziteta u Užicu, Vuk Jeremić je obećao da će učiniti sve što je do njega da ova ideja bude realizovana do kraja. Koalicija Socijalistička partija, Partija ujedinjenih penzionera